No sad si bio direktora sadaćeš i gazda da budeš. To je za tebe reforma, to je za tebe reorganizacija. Kome ti to pričaš? A sigurno ne pričam sebi. Dođi da popijemo kafu. Ma kako kafa? Sad, kad sam ga konačno uhvatio, neću ga ispuštati do sudnjega dana. Dušu ću na pamuk da mu vadim. Sve sam video i čuo. Sve znam.